Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati šta sam kupio u Lego Store-u. Dakle, bio sam na moru, otišao sam 27. juna i teo sam da snimim video o tome, ali nisam uspeo. Sad da ja ne objašnjavam razlog zašto nisam uspeo, bacimo se na video. Znači, prva stvar koju sam uzeo jeste novi Lego katalog. Bio sam u Lego Store-u Slovenija, City Park. Inače, živim u Srbiji, ali bio sam u Italiji na moru. Baš lepo. Znači, imate u City Park tržnom centru u Sloveniji, u Ljubljani imate ovaj Lego Store. I decembar 2023. ili ti na slovenskom juli i decembar 2023. Biće pregled ovog Lego kataloga kao i ovog. Ovaj sam kupio u Srbiji negde, ne znam tačno, pre par meseci. I zaboravio sam da napravim taj video. No, idemo dalje. Ono što sam dobio na poklon jeste ova Lego šolja. Interesantna je, ima Lego glavu. Inače, cena ove šolje je 16 evra, ali ja sam dobio na poklon. Ne znam što nisu skinuli ovo, ali dobro. Idemo dalje. U Lego Store-u imate i u svim Lego Store-u ima pika brick zid gde možete da uzimate kocke. Ja sam uzeo ovde razne kocke. Kao što vidi, ima i crnih pauka i crnih kocki, ima naranđastih, moja omiljena boja. Ima žutih kockica, ima i belih, svakakvih. Idemo dalje. Onda u Lego Store-u također možete da napravite mini figure. Ja sam i napravio 3. I inače ova dva čoveka nose ovu veštičin šešir, jer nisam nigde našao običnu kosu ili običan šešir. Dakle, ovaj svira trubu, ovaj dostavlja pice, a ova žena čisti. I idemo dalje na setove. Kupio sam ovu veliku Lego kuću. Nije baš velika, ali je dobra. Inače, ne znam jer ovo kuca ili maca. Nisam siguran. Imamo fudbalski gol, fudbalsku loptu. Znači, ovo je tročlana porodica. Ima tu biljaka. I tu gore su kreveti. Biće pregled ovog seta. I na kraju zadnji, ono najskuplje, a to je ova Lego policijska stanica. Znači, ja sam ovo kupio da sastavim samo vozila, a od policijske stanice bit će mi potrebno da dovršim kreaciju, svoju Lego kreaciju. I da, to je sve. I hoću samo da kažem da u onom videu kako da skinete epizode Lego Ninjaga od sezone 1. do sezone 15. Jedan mi je napisao da on lepo preuzme 12. sezonu prvu epizodu i ne čuje se zvuk. Ako imaš iPhone, onda nije ni čudo. Zaboravio sam da kažem u videu da na iPhone-ima možete samo do 12. sezone da preuzimate epizode, a ostatak ne, morate na Androidima ili na kompjuteru. No ne brinite, ja ću početi da snimam Lego Ninjago od 12. sezone. I to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me. Inače, kad dođemo do 100 pratilaca, radit ću room tour i još ću vam prikazati u slikama sve moje Lego gradove od prvog sve do ovog.